Tebi hvala, ja sam rekao i njima hvala, hvala što se radujemo zbog vas. Ja se nadam da je ovo zajednička radost i da smo postali svi zajedno jedan veliki tim. Jesmo, ovo je sigurno jedan veliki uspeh, jedna tačka na jednu uspešnu polu sezonu. Dobro vertira da nastavimo dalje, da počnemo u sledećoj sezoni iz poraza, da nastavimo niz i da pokušamo da ostvarimo cilj koji smo zacrtali. Srem je veoma dobra ekipa. Odlična ekipa, iskusna, međutim izgleda da smo ovo veče mi želeli više pobedu i to bi bilo to. Ali to je njihov problem, mi smo igrali kad je bilo potrebno. Tako. Pre svega u odbrani u poslednjoj četvrtini. Tako je, tako. Ono je bilo frenatično. Dobro, stegli smo malo gas, ono što treba, malo da bi dobili. Čestitam. Hvala, hvala.